Luka, ja ne, uopšte ti ne tražim majke. Niti ti kenjam za to, niti bilo šta, ništa. Ne, nego ja sam napušao narod, kurac sam trenutno, pa ne bi to veze s tobom. Okej, okay, da ne bude ja tebi iziskujem nešto i kao ja tražim kao, ne, niti od tebe očekujem da ćeš ti da se izviniš ili bilo šta, ti to nisi. Ja se izvinim kad mi je žao za nešto. Ne, ti budi ono što sad jesi. Stvarno mi je žao. I ti si to što jesi i ti si takva. Ja tebi ne mogu da tražim da budiš nešto što nisi, niti želim, niti ću. Ne, samo hoću da kažem da bih se izvinila za stvari za koje mi je žao. Ne moraš, nema potrebe. Navela sam ti, žao mi kad ne možeš da popiješ, žao mi kad ne možeš da pojedeš, žao mi je kad ti je hladno i žao mi je što me voliš. Okej. Okay. Dala sam ja dovoljno do toga da ne možeš da pojedeš i popiješ. Jebi ga. Nije mi žao zato što sam dovoljno, mi žao ishoda situacije. Snađem se, kako u životu, tako i ovde, nisam ostao gladan žeda, nisam jeo ko što bi jeo, ali sam jeo. Malo ovde, malo od ovog onog i ja sam, brate, sit. I počeo sam da treniram. To mi je do jaja. To je jedino što mi je drago ovde. Sam uspeo da nateram sebe na trening. I plakao ti si da kući. I? Šta si? I plaću 4 dana da si ide kući, od kad ne plaćam. Ne plaćam nikom. Kukaš. Ne. Kome sam kukao da mi se ide kući? Luksu. A ja luksu kažem, ti ja što pričamo, pričam. Ja ne znam što luks tebi kaže kad on meni... Zato što da želi da... Zato što mu ti luksu, govori. Luks i ja imamo dogovor da ništa što pričam s njim, ti ne prenese. Ne, nego mi je rekao da si skenjan, da si da gajbi. Ja sam skenjan zbog sebe. Šta je to tebi? Nemaš mene. Greška što sam ušao. Ne, nego nemaš. Ne, greška što sam ušao. To je moja greška, to nije tvoja, ti nemaš veze. Ermina je ljuta na tebe i na mene. Zato što April četvrtu lokaciju menja. Znam. April nije kod moja mame. De? Poslao te nazad za Kruševac. Taksijem sama. Ko je poslao? Martina. Jer je Duda došla do rampe i rekao da će crni cerek da dođe po mog psa. Nije mi jasan moment maltretiranja Ceračana, ali okej, okay, to ću rešiti kad izađem, svako sam se izvinila momcima. Hvala im što su se ponudili, ali nema potrebe da bilo ko uzima April, osim moje porodice. Duda je završila svaku priču sa mnom. I sa mnom, a tek će. Svaku priču. I sve, sad ti samo nešto kažem, nešto da ti kažem, nešto ću ti reći. Ne, sad sam upućena u sve. Ne, nisi. Veruj mi. Kad ti kažem da nisi, veruj mi, 100% nisi. Na prvo. Sve ću ti prepiske, sve ću ti poruke, sve živo do dela. Rekla mi Martina. Ne, nema Martina, sve. To što ja imam. Ne Duda što je pričala Martini. Ne Martini, nego sve ja što imam. To ću ti čisto, eto, ne moramo ni da se vidimo, ni čujemo ništa, doći će do tebe, sve, eto. Tako da znaš. I samo da znaš da ti ništa nikad nisam lagao, vezano za bilo šta napad. To je to. Misliš šta god hoćeš, kako god, nisam te reč slagao. I nisam nikad govorio... Ne, ti si mi govorio ono što ti znaš. Kad je Duda rekla da Stefana boli kurac za Slavu, no. Ti si dao pare. Tako je. I Stefan je dao pare. A Stefan je rekla da tebe boli kurac. Da bi uzela više para. Okay. Jel razumeš? To je tvoja mama meni govorila uvek. Recimo, da ona vara za pare, da... I ona je Martini rekla kako je uspela da uzme od tebe i od Stefana. Okay. Da je tebi rekla jednu priču, njemu drugu. Tvoja mama je meni govorila. Samo da ti kažem da Stefana ne boli kurac i da ti znaš ono što ti je Duda rekla. Da. Isto ko što Martina dođe meni i kaže, nebitno ko, za jednu osobu s poljem i kaže, rekla mi je Duda da ti prenesem da određena osoba, mnogo je toj osobi krivo zbog cele situacije u kojoj se nalaziš. I ne treba da radiš ono sa ša, da ga tučeš i to. A ja znam da bi ta osoba najviše na svetu volao da te ubijem. I ja krenem da plačem od smeha. I meni Martina kaže, što se smeješ? Ja kažem, zato što mi je hit da Duda misli da ja ne znam šta ko od meni bliskih ljudi napolju misli o Nenadu, o meni, o svemu. I da je pokušala na kvarno da mi proturi informaciju, to je isto kao da uđem ja u reality i kažem, Sandra, ti rekla se smiriš, kuraš, jer znam da bi te tako poslušao. Kapiraš? Da, i reći... I ona je mislila, da ću ja poslušati, time što će ona Martinu da laže da mi je neko nešto rekao, da ću ja kao da se zato smirim. Ne, samo još veći boj. Čuo sam da me neke osobe i tebi mene onako prozivaju tako, pa mislim i to.
koje apsolutno ne bi im, baš im ne ide u korist da me prozivaju. Ko? Uopšte neke osobe. Ko? Neke osobe. Ja ti sve govorim. Drugarice tvoje. Anđela? Da, recimo. Ne prozivate. Anđela te branila. Meni je rekla Martina da me baš prozivali, ja kažem ne znam zašto. Ne, Anđela te je branila i zato je ona završila sa mnom, za ceo život. Zato što baš nema potrebe jer sam mnogo fair. Ne, Anđela je tebe branila. Ok. Anđela u emisiji pričala kako nije za moju tvoju vezu, zato što smo toksični. Onda je odbranila malo mene, pa malo tebe, pa malo mene, pa znaš ono vagica. Dobro, ali meni je drago što meni je prozivali, nema potrebe. Samo sekund, kad neko vaga, a ja sam mu prijatelj, ta osoba je precrtana. Kad ista ta osoba, Anđela, preko novinara, moli da uđe u zadrugu i traži honorar od 2-3 eura. Meni je jasno. Meni je sve jasno. A Kristina? Tu je, sve okej. Okay. Šta Kristina? Kažem ti. Šta mi kažeš? Kažem ti. Ako veruješ da ti to drugarica veruje, okej. Okay. Tvoja stvar, ja se ne mešam. Čega mi ne bi bila drugarica? Pitaj kad izađeš. Zbog toga što je blejala s tobom? Nema veze sa mnom. Nego? Pitaj kad izađeš. Pa reci mi ti, ne razumem. Ne znam, pitaj. Pa šta me podvučaš i ko neće da kažeš? Podvučam ti jer neću uopšte da mene napušavaš zbog stvari koje su realne. Pa reci mi, evo ja te mene napušavam, nego čekam odgovor na pitanje. Šta, Kristina? Pa ne znam kako. Kristina je jedini način na koji možda me podrži moralna podrška. Jer devojka se dalje nije u situaciji. Ono. Dobro, evo boli kurac. I? Ništa, kaže. To je blago rečeno. Dobro. Eto, tako. I šta sad? Ništa. Šta s tim? Ništa, kažem ti. Minimalno. A šta želiš da ja sad... Ništa, ne, ništa ne želim da ti, ja ti kažem ništa ne želim. Dobro, evo, Kristina, boli kurac. Nikad nisam ovaj. Andreo, boli kurac. Anđela gleda da uđe u reality, da zaradi parice preko mene i da vaga po emisiji umjesto da ti jebe mater u pičku nekoj emisiji. Što bi mene jebalo? Pa ja bi to naprimjer radila svoj prijatelj. Da mi prijatelj. Evo, da si mi ti prijatelj, najbolji. Da si me napolju. Da si ti najgori na svetu. Ja bi ustara rekla ne, najbolje na svetu. Ali kažem, Anđela nema jednu lošu stvar za mene da kaže. Veruj mi. Nije to poenta, nije to poenta. Poenta je kada si nečiji prijatelj, šta radiš? Ima ono, to se ne radi. Pošto se to ne radi, maco, nisam više prijatelj. Evo, Anđela boli kurac, gledala da uđu u realitu, uzme pare. Andreo, nisam čula za devojku, ali nema se, ali budi da nju boli kurac. Kristinu boli kurac, Anu boli kurac. Srna i Gorda, znam da se žive potresio, za njih nikakvu informaciju nisam dobila. Znam, Srna je super. Znam da je vjerojatno nije dobro zbog svega što se dešava. Za njih samo ono mogu da dam krv, da im nije dobro što, zbog svega što mi se dešava. Ruku evo mogu da mi stavim glavu. Do Srno možeš, sigurno. Da stavim 100%. Glavu, nek mi odseku glavu. 100%, ja ti kažem za Srno 100%. Znam, i Srna i Srna i Gorda. Gorda verujem da plače kući, Srna verujem da se ne odve televizora i da Luna kasnije vrtić svako jutro. Koga još, evo nek bude da sve moje drugove i moje drugarice boli kurac. Baš boli kurac. Evo, sve ih boli kurac. Da. I? Ništa. Nisam te lagao ništa. Samo to. Ali ja da li je to na kraju dana važno? Ne. Ne, na što je na kraju dana važno? Zašto da ja idem odavde i molim Boga da umrem do urgentnog. Da mene boli kurac za sebe i za svakog na ovom svetu. Okej, okay, to znam, to sam shvatio. Samo mi je, znaš šta krivo ja, bilo? Ja kad izađem odavde, što, okay. Evo meni Đole VIP, kralj, danas sedi i priča. Ja plačem tu. Jo, karijera. Ne, ja odavde direktno idem da se bacim s mosta. Strašno. Jer meni ništa od ovog ne treba. Meni ništa od ovog nije potrebno. Ja nikakvo Božje iskušenje više ne želim da doživljavam. No. Ja ne mogu da živim s onim što si mi izgovorio. Ja ne mogu da živim sa tim što sam ja uradila od svog života. Ja ne mogu da živim s tim da svaki prijatelj i svaka osoba u mom životu kom sam ja pružila ruku me iskoristila i prodala. Ja ne mogu da živim s tim. Ali mogu da te pitam nešto? Evo jednu jedino jebeno stvar na koju tražim odgovor. Jednu. Slušaj. Evo jednu. Pa me napuši, zabole me. Baš kurac jako. Da li sam te ja iskoristio
Da li sam ti izdao, da li bi ti ikad izdao? Samo te... Jesi ove godine. Šta sam ti? Izdao si me kao čovjek. Zašto sam ti? Izdao si me kao osoba. Zašto? Izdao si me kao čovjek. Zašto bre? Sve. Zašto bre? Neko odruko, ne pričamo druge, pričamo izdavanje. Zašto? Izdao si me. Ne. Nikada te nisam... Izdao si me. U momentu kad sam izgubila honorar zbog tebe, ti si me izdao. U momentu kad si me uvredio, ti si me izdao. Tara. Tara. U momentu kad si me dovodio do ludela, ti si me izdao. Ja te nikad nisam izdao, nikad te nisam prodao. Izdao si me. Ja sam uvek tu bio. Uvek. Izdao si me. Ne. Izdao ne. Ne. Ti si mene, ali to je nebitno. Tebe boli ja kurac, niti ti ja to ne poričam. I to je to. Ali ja tebe ne. Nećeš yes. moći to da mi nametneš. Možeš sve da mi nametneš. I pljuvo sam te. A šta si onda radio? I vređu sam. Ne. A šta je sve to? Ne. To nije izdaja. Ne, nikad te nisam izdaja. Nikad te nisam izdaja. Nikad prodao. Ovako sam to nije izdaja. Ne, ovako sam. A to što si radio, to nije izdaja. Ne, nikad te nisam. Nisam te izdaja. Ništa. Šta je pljuvanje, vređanje, ponižavanje, navođenje, vređanje, gubljenje para? To je na sve ono što nam se izdešavalo, bomba koja je pukla. Nisam te izdao. To je bomba koja pukla, nije izdaja. Ne, nije izdaja. Izdaja kad te ostavim na cedilu, kad te prodam. Nikad. Te nisam ostavio na cedilu. Nikad. Čak i kad si pišala po meni. Nikad. Nikad. Veruj mi. Nikad. Nikad, pa ni sate ne bi ostavio. Na sve ovo, nikad. Veruj mi. Nikad. Nikad. Nema veze ljubav samo s tim. Nema veze. To što te volim, volim. Ali nema veze to samo sa tim. Nikada. Nikada. Pamti to. Nikada te ne bi izdao, nikada te ne bi prodao. Nikada te ne bi ostavio na cedilu. Da ti Ivana okrene da ti kaže da se sve raspalo i da se život raspada. Jer bi pomogao. Nikad. Što bi nju izdao? Ne možete se porediti. Što bi nju izdao? Ne bi je izdao. Kako da ti objasnim? Što ne bi pomogao? Što? Nije ona ti. Zato što je ne voliš. Ne. Tako ne. Da samo ljubav ima veze s tim. Ne. Ne. Nisi u pravu. Ne. Nisi u pravu. Nisi u pravu. Nisi u pravu. Ne, nisi u pravu. Ne, nisi u pravu. Ne, nisi u pravu. Ne, nisi u pravu. Nisi u pravu. Nisi u pravu. Zato što si ti i ja. Ti si ja kad sam bio klinac. Ja ti opet ponavljam, boli me kurac. Ja to ne mogu da dočaram ljudi. Ne, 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 ne. Ti nemaš pojma. Ti nemaš pojma. Samo što ja nisam imao tu crtu što ti imaš. Samo se tu razlikuje. Samo što sam ja bio lik koji opet... Koju crtu? Pa tu lošu crtu. Lošu. Aj, izvuci neku cigaru za nas. Aj, molim te.